Izgleda mi da je ovdje svako prijateljstvo u najboljem redu. Mislim da će potraga za problemom prijateljstva u Las Pegasu biti kao da tražimo iglu u plastu sena. Ovdje se svi tako lepo slažu jedni sa drugima. Dame i gospodo Pony, uprkos onome što govori moja konkurencija, znam da ste došli u ovaj lepi grad da se zabavite, a ja vas uveravam da je najzabavnija akrobatska predstava u ovom gradu Gladmanov Pony Fantastic. To bi možda bilo istina ako ne bi postojala mnogo bolja tačka koja obuhvata Pony Fantastic, a to je naša najzabavnija na svetu predstava sa egzotičnim životinjama. Ti glasovi zvuče poznato. Da znaš da zvuče. Flim i Flam. Tu tvrdnju neću dostojiti ni odgovora. Osim što ću reći da ako razmišljate da kupite karte od mene, treba da znate da ću vam ih prodati po znatno nižoj ceni. Ja verujem da se za kvalitet mora platiti. Tako da po mom skromnom mišljenju, ako su karte jeftinije, predstava je loša. Ne dozvolite ovom šarlatanu da vam otima vaš novac. Šarlatanu, kako se usuđuješ? Kako se ja usuđujem? Ja, kako se ti usuđuješ? Sram te bilo. Izgleda da se njih dvojica baš ne slaži. Misliš da nas je mama dovela ovamo da pomognemo njima? Naravno da nije. Kako se tako ponašaš? Zašto si tako bezobrazan? Zašto nisi trčao da posao? Znam da ste ti i ostatak porodice Apple imali probleme sa Flimom i Flamom u prošlosti. Ali oni očigledno imaju problem. A rešavanje problema prijateljstva je najvažnije, bez obzira na to ko je u pitanju. Pa naravno da je to istina. Ali samo da to nisu oni! Žao mi je što ste to vidjele. Ne znam zašto, ali ta dvojica se svađaju od kako su došli ovdje. Mislio sam da će im pomoći ako dobiju posao, ali pretpostavljam da im nisam pomogao. Veruj mi, poznajem njih dvojicu i bolje ti je kada se svađaju. Kada se slažu, prevare svakog ponija koji im se nađe na putu. Pa pretpostavljam da si u pravu. Flim je odličan za show biznis, a Flam vrlo dobro vodi poslovanje. Ako bi kada odlučili da sarađuju, mogli bi lako da mi upropaste hotel. Ha, kad smo kod toga, bolje da se vratim na posao. Vas dve, uživajte u boravku. Dogovoreno? Sigurna sam da treba da pomognemo Flimu i Flamu. A ja sam sigurna da postoji ovdje neki drugi problem sa prijateljstvom i ja ću pretražiti ceo grad dok ga ne nađem. Nadam se da niste došli čak iz Ponyvilla da pokušate da me naterate da se pomirim sa svojim bratom. Bratom? Ja sigurno nemam ni jednog brata. Ne, znam ja vrlo dobro šta on misli o meni. Da ja nisam veoma pametan. Pa, ako je on tako pametan, zašto onda sam ne može da postane uspešan? Pa on je najbolji prodavac kojeg je svet ikada video, da znate. Samo ga pitajte, ispričat ću vam sve o tome. Sigurna sam da možete da rešite svoje probleme ako sednete i lepo porazgovarate. Nikad više neću da razgovaram sa njim.